Mislim da je veoma značajno da mi sad predstavljamo kao Slobodna zona Pirot, predstavljamo Svjetsku organizaciju slobodnih zona koja ima više od 600 članica po celom svetu, ima 10 regionalnih ofisa za jugoistočnu Evropu, je to Pirot i Beograd, a u stvari predstavljamo Slobodna zona Pirot. Što se tiče našeg proširenja, prva smo zona koja primenjuje jedan nov koncept, a to je da postavljamo regionalna zona tako što ćemo imati režim slobodne zone i u Dimitrovgradu za Greenfield investicije i u Babušnici za Brownfield investicije. Mislim da je to jedan novi koncept u suštini koji primenjujemo gledajući šta se radi sada u svetu i koji su najsavremeniji trendovi razvoja slobodne zone. U trenutku mi ćemo sve ono što World Freeze Organization radi u svetu, mi ćemo za njih raditi ovde, u stvari radit ćemo za sve one koji su u regionu zainteresovani za razvoj slobodnih zona. Prvo ćemo to raditi za slobodne zone koje postoje, pokušat ćemo da pomognemo razvoj novih zona, a evo već danas, posle otvaranja, se u regionalnoj kancelariji potpisuje prvi ugovor između World Freeze Organization i industrijalni parkovi Bugarske. Tu je s nama i direktorica industrijalnih parkova Bugarske koja će potpisati u našim kancelarijama ugovor o saradnji. Mislim da će prenos znanja i iskustava koje imaju članice World Freeze Organization mnogo pomoći svim u regionu.